ove cose. Dove è? Il metraggio è ecco. Vidite da sabira. Evo se sad sve moram ponovo i ovako mi se ništa ne slaže. Kako je omoši? Vidite i sami, stara i čopala. Šta će na mom stolu? Da kucate. Šta kuca? Ovo što ja saberem. Ja nikad u životu nisam kucao. Nisam ja sabirala, pa eto. Matematiku mrzim ko beštiju. Ne umem ni svoju platu, ne umem da prebrojim. Pa čije je mozak to smislio? Upravnikov. Sačuvaj, Bože. A sad ćete da zajašite na telefon. Neću da jašim, ću da govorim. 55 minuta vas nije bilo. Čim ste ušli, odmah za moju slušalicu. A vi, osim slušalice, imate i štopericu. Čim ste mi štopovali tih 55 minuta? Štopovao vas je upravnik. Ne znam što hoće od vas, ali je dva puta dolazio pitao gde ste. Hoćete da spustite slušalicu? Moli, spustite slušalicu. Blokirate mi telefon, čekam jedan važan poziv. Da? Ma ja sam. Čekaj, mače. Rekao je odmah da dođete.